Poljoprivredno gazdinstvo, bravo Marković. I reklama nije jelo, to je remek delo. Bravo, nije jelo, to je remek delo. Radionica predu mleka, selo Krupac, svaka čas. Izvolite, sale. Pravi gazda. Evo za ovde. Dobar dan, gazdarice, sad smo kod vas došli. Dobar dan. E sad krećemo od početka. Sale vam ujutru koliko isporuči mleko? Pa oko 200 litara. 200 litara. I kad stigne mleko? Kad stigne mleko, ide u indikator. To je tu. Gde se greje. Tako, dobro. Pasterizujemo, posle se hladi, sad se trenutno hladi. Da. Evo mogu da... Tu možda snimite kako se... To je mleko od tuda, sale to. Da. Dalje? Sad se trenutno hladi, posle se pocirava. Sipa se ovde da se cedi. A šta je ovo voda? To? No, to je teret. A sad zbog pravimo, da. Dobro. Jedan deo pravimo kiselo mleko, to je cedjeno. Evo to, i to radimo. Kiselo mleko. Da. Dobro, da. Imate li gde to? Ja odmah pitam. Imate li gde da prodate? A da, prodaja je... Nije problem. Nije problem. To je najvažnije. A ovde šta je ovaj deo? Ovaj deo je trenutno tu pakujem. Vi navijate za Zvezdu ili Sale? Ko navija za Zvezdu? Deca. A? Deca. Sve u crvenom, svaka čast. Da. A, ovo je baš lepo. Tu pakujem, ovde čuvam. Aha. Tako da malo mi je mleko. Tako za to da ćemo... Malo vam je mleko? Malo. Ali možda... Velika potražnja mi je za sirom. Jel možete da dokupite? Ne želimo to. Ne želite? Ne. Što je vaše, vaše? Naše je naše. Da. I ovde je sir? Da. To je kravlji sir? Kravlji sir. I sad tu ima po godinama, je li tako? Ima po danima. Po danima? Da. E, to imate septembar. Objasnite. Da. A to koji je datum? To je septembar, 17, 18, 19. Već sam u septembar ušla. Aha. Mislim, završavam septembar, treba da imam prevreo sir. Ja sam slaba sa tim. Ima i paprika sa sirom. O, bravo. Sve radi. A to, kome dajete da, gde prodajete to? Pa na zelenoj pijaci, najviše tu u selu, šaljem za Čačak, šaljem za Beograd. Dobro, uzet ću broj telefona kad mi treba. Pa nije problem. Jer može preko veze da se dobije. Može da vam pozna. Odlično. Dobro, i koliko izađe sira, recimo dnevno, koliko možete da napravite od... Koliko rekao ste, 200 litara? Pa 200 litara, pa izađe negde do 50 kila, malo 50. Više. Kada pravite matematiku, ovo koliko košta i ovo koliko košta, pa, jeste na plusu? Jesmo, na plusu jer, jesmo. Gotov proizvod je veoma značan. Na plusu jesmo, ali smo zato u poslu mnogo. E pa znate kako se kaže, ako nema rada, i ako nema ideje, ako nema cilja, onda nema ni zarade. Jeste, ali mi smo svaštari. I hoćemo i baštu, hoćemo i berači, hoćemo i kombaj za žito, sve. Dobro, dok ste mladi, ovo bašta, pretpostavljam, je za vašu upotrebu već. Ma kakva naša 20 ara imamo baštu? Baštu, šta ima? Paprika, paradajz? Pa paprika, paradajz, kupus. Dobro, to izlazi na tržište isto? Da, na pijaci, da. Pa dobro, ali to vam je pod B, ja bih rekao, ovo je glavno. Pa jeste, to je glavno. Da, a ko vam radi baštu? Pa baštu kad stignem ja, deca. Evo sad ovaj stariji sin, on ide na pijac. Jeste Krupčank? Rodom sam Bosanka, ali sam u Krupcu udata. A, Bosanka, bravo, odakle si, iz kog mesta? Kladanj. A, iz Kladnja? Da. Jeste pobegli u ono zlo vreme? Da. Ali ste našli pravog čoveka. Pogledajte ga, Piroćanac, kakav je. Ma, prevario me na brzinu. Prevario? Ko je koga prevario, ne znam. A jeste vi pobegli od tuda? Jeste. I onda, kako je priča vaša kratko? Gde ste došli? Pa, moja mama je rodom Piroćanka. A, dobro. Ali pošto je učiteljica, u to vreme morali su tamo svi, ko po Kosovo, ko Bosna, ko tamo su radili i onda u zlo vreme. Pa kada ste došli ovde u Pirotu? Pa, 92. I onda sretnete ovog lepotana i gotovo. I ljubav reši sve. Da, ali ljubav rešava i ovo ovde. Pa jeste. Koliko sam video sloga, sinovi gde su sad? Ovaj mlađi je u školu, ovaj stari ode na utakmicu. U Jagodinu. U Jagodinu, bravo. Ali hoće, kaže, sale hoće da radi. Radi. Ja sve rekao sam, ovo si sam pitao za ime. Dragana. Jes, rekao je. Dragana. Dragana. Okej. Eto. Dobro, svaka... Ovo je sir od kad? To je sir za vakumiranje. To je već mesec dana. Šta znači za vakumiranje? Evo.
vakumira se. Hajde, pokažite mi. Za prodaju se vakumira. A, sve imate, pa, znači, krug je zatvoren skroz. Mora da odgovorimo na tržište. Dakle. Na tržište za sela. Ma nema improvizacije, ne. Ili ćemo da radimo ili nema da radimo. Tako, baš tako. Ovaj stari sin, on, imate. On je tu sa mnom u mlekaru, ide u baštu, radimo sve. Evo, znači, zajedno. Ovo je gotov proizvod. I to sad vi... Tako šaljem za Čačak, tako šaljem za Beograd. Na šaljem pijec. Nešto na pijac, nosim mladi sir isto, šaljem nešto i ovo, ovo vodite kao kravlji sir. Da, da. Punomastar, kako kažete? Punomastni belog. Punomastar, star, toliko i toliko. Da, da. Pa, jer... mesec i više. Jer ima neko hoće mlad, neko stari. Ima radi i to nosim. Ja najviše volim mlad sir. I to nosim. I to nosim i slan i neslan i sve. Pitao sam koja zvezdaš ovde. Svi. Svi smo zvezdaši. Svi zvezdaši. Čestitom za sinoć. Svi. Bravo. Svi nema. Dobro, gospođa, vašu halu smo obradili. Hvala lepo. Hvala.